Evo, nalazimo se na festivalu Mr. Work i 10. po redu. Ove godine je pod naslov festivala Međunarodni festival filmske umetnosti i odlučili smo da dodelimo nagradu za filmsku umetnost koju smo nazvali Slavko Vrkapić i prvi dobitnik nagrade je reditelj i scenarista Želimir Žilnik. Mi smo definisali nagradu kao za prepoznatljivost i dosadnost filmskog stila izraza, a sa obrazloženjem da je karijera Žilnika autorska osobenost i društveno-politička angažovanost jednako uspješno predstavljena u okviru dokumentarnih kao i u okviru igranih filmskih hora. Pa vas ja sad molim i zahvaljujem što ste na festivalu da nam kaže da li smo u pravom smjeru razmišljali o tome kada smo obrazložili ovo što sam vam sad rekao. Da, ja bih prvo razumeće da vam kažem da je bilo vrlo prijatno doći na festival, čak i gledati ove filmove koje nisam ni očekivao da će biti tako dobri, koji su pokazani prvog dana. Vrlo su ekspresivni, profesionalno urađeni. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, to se desilo u stvari sa ovom okolnošću da sam ja počeo raditi kratkometražne filmove, pa tek onda igrane. To je bilo u ono vreme nekako uobičajena praksa. Tako da i ti reditelji su bili naši uzori, ali s druge strane nismo bili mnogo mlađi od njih, kao što su Živojin Pavlović ili Dušan Makavejev ili Marko Labac. Oni su faktički svi počinjali u kinoklubovima. Dakle, kinoklubovi su bili zapravo ne samo veliki rasadnik, nego u stvari jedan prostor koji je bio slobodni od kinematografije, ili uopšte da kažemo svih tih producentskih procedura i dramaturških, da mislim, komisije i tako dalje, jer kinoklubovi su bili deo narodne tehnike. Dakle, to je bila jedna organizacija koja je faktički imala zadatak da mlade spoznaje sa novim, da kažemo, tehnikama i novim aparatima. Tako da su tu bili radio klubovi, tu su bili ti kinoklubovi, tu su bili, razvije se, fotoklubovi, jer tada, u ono staro vreme, recimo sredinom 50. krajem 50. kada sam ja počinjao, te tehnike je bilo jako malo, znači fotoaparata, kamera, pazite, kamere su bile komplikovane kao danas, ne znam ja, kad bi vi rekli, ajde ja bi da vozim Porsche i šta znam, nedostupne, komplikovane, nije ih nigde bilo. I sad šta, u tim starim kinoklubovima su neki predratni fotografi ili neke filmadžije, tako vrlo skromno, ali ipak imali jedan prostor da nama, toj mladoj generaciji, prenose te misterije i komplikacije te tehnike. Znate šta, tada nije bilo kao danas automatike, nego to se sve moralo naučiti. Moralo se naučiti da se svetlo meri, moralo se naučiti da se traka razvija. Mi smo tamo traku razvijali. I dakle, svi ti, da kažem, naši uzori, ta neka generacija od tada 30 godina, oni su prošli kroz kinoklubove, a ja sam u Novom Sadu, posle gimnazije, dakle neočekivano, bio pozvan da vodim tribinu mladih. To je bila jedna kulturna institucija koja u tom momentu, 58. 59. 60. je bila u stvari najotvorenija kulturna institucija u zemlji. Uopšte i Novi Sad i Vojvodina je u jednom momentu imala vrlo otvorenu kulturnu politiku. Ja mislim jednim delom zbog toga, zbog političkog aspekta, jer je Vojvodina više nacionalna, tako da je politika bila da bude izdavačka preduzeća, da budu tolerantna, tako da smo mi u Vojvodini imali faktički, u Novom Sadu smo imali kao goste stalno iz Mađarske, iz Rumunije, iz Slovačke, zapravo te najveće intelektualce koji su sada u postkomunizmu su vodili te zemlje, razumete? I sad, eto, meni se desilo, jer ja sam bio, u stvari, počeo se kao slikar, tako da sam dobio neku nagradu od Konjovića, kao najbolji vojvođanski slikar, mladi slikar, 59, ja mislim da je to bio motiv, što su me tamo pozvali. Elem, dakle, to je bio i kod mene, u stvari,
neki ulaz u kinematografiju, a ne akademija. Prvo, u Novom Sadu nismo imali akademije, a druga stvar što sam također saznao od ovih starijih kolega, ni oni nisu prvo završavali akademiju. U ono vreme akademija je mogla da se upiše tek ako imaš neki normalan fakultet. Tako da je Marko Babac lekar, Makaveli je psiholog, Žika Pavlović je, on je primenjen umetnik. Razumete, svi oni imaju te akademije. A onda je akademija trajala svega 2-3 godine. A mislim, to znam jer je i moj ujak Milenko Šovaković je takođe bio reditelj pozorišta i direktor stežnog pozdrava umetnički, ali je završio prvo pravni fakultet, tako da, mislim, to nije bila nekakva neobična situacija ono vreme. Elem, u svakom slučaju, dakle, kratki film u momentu 60. 61. 62. je u Jugoslaviji kao igrani film bio vrlo jedan stimulisani umetnički segment i umetnička praksa, jer su se u svim gradovima, glavnim gradovima Republike, osnovale i produkcije za dugometražne filmove, kao recimo Avala u Beogradu, Jadran film u Zagrebu, a u isto vreme i druge produkcije za kratkometražne filmove. Tako da je u Beogradu bio Dunav film, recimo u Zagrebu Zagreb film, i oni su za 3-4 godine postali poznate škole, kako da vam kažem, među najboljim evropskim filmovima. Ja kad sam 66. sam snimio svoj prvi film u produkciji, profesionalno, što znači na 35 milimetarskoj traci, posle tih, da kažemo, vežbi u amaterskim klubovima, gde sam bio zapažen, moram priznati. U Novom Sadu se desio jedan slučaj da zapravo je napravljena i u Novom Sadu filmska firma gde nije bila, a ona je isto napravljena, može se reći, na neki način na jedan podsticaj od spolja. Šta se desilo? 65. godine Vojvodina je bila pod velikom poplavom. Dunav i druge reke. I da zaista u Novom Sadu je voda došla do izvršnog veća. I sad Vojvođansko izvršno veće je imalo potrebu da snimi filmskom kamerom sve te poplave i koliko će jednostavno sledeća godina biti slabija u pogledu žetve i šta znam. Međutim, nekako nisu mogli da nađu nijednu grupu koja bi to radila, zbog toga što je ta poplava bila nekako katastrofalna, i onda su oni odlučili, ja to nisam ni znao, oni su odlučili, moramo da formiramo, ili mi je neko rekao, formirajte vi vaše filmsko preduzeće, pa onda iznajmljujete kamere i tražite ljude da dođu, i tako su napravili Neoplanta film. E sad, ta Neoplanta film je srećno sticajem okolnosti za direktora imala jednog Svetozara Udovičkog, koji je bio glumac i koji je bio vrlo kulturan i pre svega vrlo otvoren čovek, tako da on počne da okuplja nas mlade iz kinoklubova. E sad, ovo sam ja 66. valjda godine i možda 65. bio pozvan od Makavejeva da mu budem asistent u Ljubavnom slučaju. Kad sam ja došao iz Beograda, iz Avale, oni se okupili svi oko mene, kako je u Avala filmu. Jer pazite, u to vreme u Avala film nije se moglo prosto ući, ne iz političkih razloga, nego su ta Avala i Jadran film su bili ogromni producenti, razumete, i koproducent. Tako da, pazite, recimo... Neki naši Hollywood. Da, ali to ne na neki način, nego na pravi način Hollywood. Naprimer, šta znam, sad imate vi nemačkog pisa Karla Maja, koji je pisao, razumije se, o Shatterhandu i, ne znam, Indijancima i tako da. Svi nemački filmovi po Karl Maju su snimljeni u Jugoslaviji. I mi smo imali te planine, te šume, te razne stvari. Da. I tako da su oni mi rekli, a ti si ovo i šta, pa rekao, ja bih hteo napravim ovde jedan film i predložim taj film Žurnal omladine na selu zimi i da li sam ga tu i napravim. Tako da sam ja počeo, da se bavim profesionalnim filmom. Znači, to je film snimljen u Sremu, koliko se sećam, da. Život omladine. Ili nije baš... Bukovcu. Bukovcu, u Sremu. Znači, prvi film ste snimili u Sremu, što neka lokal patriotska veza s tim. I znači, vi već tada, ono što smo mi stavili kao neku objašnjenje naše nagrade, znači,
imate i autorsku osobenost i društveno-političku angažanost već s prvim filmom. Mislim, i prethodno, vjerojatno, kino kluba, ali već sa prvim profesionalnim filmom. Pa dobro, vidite, to je prosto takva stvar. Znate šta, meni šta je tu, meni bio izazov. Ja sam završio gimnaziju u Novom Sadu i počeo taj pravni fakultet i znam kako smo se mi osjećali da u stvari ipak mi imamo tu i kategoriju tih mladih ljudi koji žive na selu, tada u stvari saobraćaj nije bio ovako organizovan, intenzivan. To su sve naše kolege koje smo morali da kreće od kuće pola pet ujutru vozovima i tako dalje i onda da čekaju popodne. Ja sam video kako na neki način su se oni osjećali malo gurnuti u stranu. Plus, razume se, na selima je još uvijek bilo i dosta individualnih poljoprivrednika, a nekako u medijima su bili ovi radnici, fabrike u prvom planu. I meni se činilo, slučaj, ajde da idem, jer pazite, ja sam detinjstvo proveo u Zemunu i znam isto u gornjem delu Zemuna gde je bio tih seljaka i znam da su oni malo bili, kako da kažem, u drugom planu, pogotovo tam mlade. I mislio se minim ja da vidim, da dođem sa kamerom. Oni su bili odušeni, hoćeš da snimaš. Tako da su puni. Znači, vi ste od početka karijere počeli da se bavite ljudima koji nisu u centru pažnje. Pa dobro, to me zanimalo, razumije se. To me zanimalo, a s druge strane me zanimalo još nešto. Kad snimam dokumentarni film, da se fokusiram na one ljude koji takođe imaju potrebu da izađu u javnost. Znači, nisam nikad snimao tajno, nego uvijek razgovaram sa njima i kažem, vidite... To je ta neka etika. O, dobro, i to je ujedno i praktika, znate šta, vi kažete, dobro, ja bi to da snimam, ali nemojte da vas ja sad lovim, pa ne znam ja da nađem nekako to, nego ko ima možda nešto da kaže ili ko ima možda nešto da otpeva ili ko ima da napravi neku atmosferu ili ko može da napravi, recimo, ajde da kažemo, neki osvrt na svoju situaciju. Tako da je to onda uvijek, kako da vam kažem, jedno osjećanje koje faktički bi bilo fair uvijek da postoji u dokumentarnom filmu, a to je da je rezultat kolektivno delo, razumijete, i kolektivna kreacija. E, dobro, samo još da vas pitam, neću vas dugo, pošto znam da ste u poslu i da radite novi film sad ovih dana, Sloboda ili barbarizam, koji je svojevrsni nastavak, a možda i nije, filma iz 70. godina, Sloboda ili strip. Ja bi sad vas da pitam za film, crni film koji smo mi prikazali na našem festivalu, vama u čast, nama u čast da vidimo taj film, da li je on svojevrsna reakcija na to što su vas i ostale kolege u to vreme svrstali u crni talas? Da, to je baš bio jedan film koji smo... Mislim koji sam ja, koji sam ja i ta moja ekipa htjela da kao prilog jednoj polemici koju mi nismo mogli da vodimo javno. Zato šta? Dakle, svi ti reditelji koje sam malo pre pominjao, uključujući Sašu Petrovića, oni su bili u Jugoslaviji, u stvari, ipak reditelji koji su dobijali filmove s jedne strane, s druge strane, koji su sa tim filmovima imali uspeh, ali u zemlji i u stranstvu. A onda se desilo 70. da su na jedan put i već napravljeni filmovi, pa i moj film Rani radovi, proglašeni da su crni filmovi. To je pežurativno, samo da... Pežurativno i u stvari ti neki, može se reći, više propagandni filmski kritičari su čak rekli, evo, ovi su naši reditelji stavili crne naočare za sunce i gledaju našu stvarnost. Ali u stvari vi ste radili ono što se radilo u to vreme u Evropi, a to je novi talas. Dobro, novi talas je, pazite, novi talas je, razumije se, malo prošao ranije i mi smo svi bili inspirisani novim talasom. Da, razumije se, da smo mi gledali, jer, pazite, jugoslovenska bioskopska publika je bila u prilici da gleda faktički umetničke evropske filmove, čak i pre nego, recimo, ovo što je radilo u Evropi. Znači, sve što je radio Buñuel, sve što je radio Fellini, sve što su radili Skandinavci, mi smo gledali u redovnim bioskopima, zato što je naša zemlja, za razliku od drugih zemalja pod socijalizmom, ona imala otvorene granice i bila je tu dobra komunikacija. Imali smo i u kulturi i neki ljudi koji su imali još i predratni levičarski angažman i tako dalje. Tako da smo mi tu bili dosta dobro informisani. E sad, ovaj film konkretno
u momentu kad sam sa ovim kolegama dva, tri puta pokušao da napravim neki odgovor na tu kampanju, mi smo hteli da proglasimo tu kampanju pre svega, kako da vam kažem, jednom kratkovidom kampanjom i prosto netačnom. I onda je postavljeno pitanje, što nam onda ne oduzmete sve te nagrade koje ste delili u Puli, jer neki od tih koji su bili u žirima sad nas napadli. To je to kao absurdno. I dakle, u to jedno veče, u tom razgovoru, kada se imali jednu malu ekipu za dokumentarni film, smo radili nešto zapravo u Novom Sadu koji se tih godina jako razvijao. Probijali su se bulevari kroz Novi Sad, jer Novi Sad je jednostavno, kada je dobio tu novu železničku stanicu s jedne strane, pa taj liman da se gradi, onda su prosto probili dva, tri velika bulevara. Mi smo o tom snimali, o tim ljudima kako se sad snalaze i kako je bilo. I evo, razgovarajući o ovim stvarima, ja kažem, što ste ljudi, evo, ja sam došao sad iz Beograda, vozam oko 10-11, vidim dva, tri čoveka spavaju na stanici, ajde probamo da napravimo jednu provokaciju kao upiranje prstom, da nisu naši svi problemi rešeni, ni u stvarnost, ima problema u filmu, ali u stvarnosti su problemi još i veći. I tu povezali ste stvarnost i film u tom smislu. Da. I onda su tu ti moji mladi saradnici. Karpo smo iz godine pisali. Jesi, Karpo je bio, da. Karpo je tu bio i oni se imaju neki film. Aj Karpo, ti uzmi kameru, ajde ovi mladići nek sednu dva automobila i dovedu ako nađu nekog ko je beskućnik. I, dakle, oni su počeli da skupljaju oko 11:30. Do 14:30 su skupili. I sad i oni gledaju u mene, šta će biti, ja kažem, sad idemo kod mene kući. Nisam javio ženi, nisam. Sve je bilo spontano. Sve je bilo spontano i malo i provokativno i možda i nije bilo fair, jel da? I onda smo mi to napravili. Kakav je odjek bio? E sad, odjek je bio pre svega ogroman odjek. Znači, tu se Beogradski festival kratkog filma, koji je počinjao za 2 meseca, on se tu prilično tresao. S jedne strane neke kažu ovo liči na američki underground film, drugi kažu ovo je najgora provokacija, treći kažu to je pre svega jedna reportaža, pre svega surov tretman tih ljudi žilnika, što ih nije zadržalo. Onda kritika, jedno 20% pozitivni koji referiraju recimo na neke primere. Zato što mi smo sad bili jako dobro informisani. Ja sam već imao 4 filma napravljena i to sam sve pokazio na međunarodnim festivalima. Ne ja pokazio, nego su naše komisije i strane komisije to bile na međunarodnim festivale. Čak sam imao i velike nagrade. Imao sam i Grand Prix Oberhausena za film Nezaposleni ljudi. Tako da sam ja išao i od nekih modela kojima smo se mi inspirisali. U to vreme Oberhausen je bio centar sveta za dokumentarni film. Južna Amerika, zatim istočni filmovi, zatim filmovi iz Azije i tako, to smo sve... I sad, dakle, jedno 20% pozitivnih reakcija, pre svega omladinske štampe, 80% užasnih napada i političari sad tu mešaju. Kaže, to je čak i nemoralno, on ih izbacio napolje. Onda ja se javljam i kažem, recimo na pome drug, ne znam i ja, Veselino, ja bih hteo da odgovorim, on je bio potpuno pravo. Ja bih rekao, hoću da vam kažem da su političari u pravu, ali mene napadaju sad da sam tu samo te ljude iskoristio i da sam ih držao 2-3 dana i tako da je, a to je zato što imam mali stan. Ja imam mali stan, 45 kvadrata. Ja vidim ovi žiru u velikim kućama, 400-500 kvadrata. Ja imam jedan predlog. Daj, dogovorite se vi političari da uzmete po 50-60 ljudi, mi imamo ovu ekipu. Mi ne samo da ćemo snimati, nego ćemo vas proglasiti najvećim humanitarnim radnicima ovde. Tako da, mislim, u redu je što me gledi. Ali daj sad vi pokažete, mislim, šta je prava praksa. I možda mislim, oni su začutali kao ribe. Znači, odustali ste dalje da se bavite, da objašnjate da je to u stvari novi jugoslovenski talas, to što ste vi i, da kažemo, i MKV i ostali autori, i nastavili ste da radite svoje filmove po... niste više se bavili time, da li crni talas, da li beli talas, da li... Ne, vidite, ne, znate šta se desilo? Desilo se da smo mi onda
72. Mi smo onda praktično potpuno eliminisani sa scene, pošto su filmski radnici nisu bili zaposleni, da, nego smo bili freelance. Da. Ovaj, onda, recimo, meni su oduzeli zvanično socijalno osiguranje i status filmskog umetnika. Tako da sam ja onda od 72. 73. ja sam onda išao u gastarbajter. A u Nemačkoj sam napravio ovaj, 7 dokumentaraca koji su sad tamo antologijski dokumentarci. Recimo, baš sam pre nekoliko dana došao iz Hamburga, oni su ih pronašli, pošto nisam ih ja nosio ovamo. Pronašli su ih u Hamburgu. Ja mislim da sam vidio da ih ima na YouTube nekih od filmova iz Nemačke vaše produkcije. Ja sam tamo napravio 7 kratkometražnih, jedan igrani film i taj igrani film je isto proglašen kao deo nekog. I još samo da vas pitam za novo sada. Šta radite? Vidite, ovaj, ja nikad ne najavljujem. A ne, dobro. I kad je reč o ovom radu, ovaj, ja faktički sam u nekim pripremama koje su u stvari neizvesne, zato što ovaj, iz Filmskog centra Srbije smo još pre jedno godinu dana ovaj, dobili informaciju da će oni podržati taj film kad su pročitali scenariju, ovaj, više od godinu i pol dana, ali u stvari nikad nije došlo do te finansijske pomoći, tako da je veliko pitanje da će se to uraditi. Međutim, što sad možemo, taj film je bio skroz snimljen nekada, je tako? Pa smo mi onda u ovim okolnostima... Da ste našli kopije... Našli smo neki jedan deo materijala, jedan deo starog materijala uopšte nismo našli, tako da ne može da se film sastaje. Znači, film bi morao da se uradi uz neko da se... film bi morao da se uradi prosto ovaj, od recimo materijala jedne količine je pronađeno samo oko 55%. Tako su bile izmenjene trake, to nisu. Da, vidite, to je prosto... Šta se tu dešavalo, mi ne znam gde je bilo. Ja sam mislio 50 godina da je taj film negde spaljen ili ovo i ono, i onda se on slučajno pojavio u kinoteci, a oni neće da mi kažu iz koje institucije. Tako ne znam šta se tu desilo. Ovaj, međutim, da bi se dakle, film taj nekako rekonstruirao, se mora da se radi neko doslimavanje. E sad, ja bih hteo da to doslimavanje ipak bude na nekom nivou onog ranijeg materijala, da ne pravimo mi sad samo intervjue. Da li će to biti moguće? Meni sve više izgleda da neće. Sve više izgleda da neće, jer to se tako vuče. Ovaj, ja ću oteći vrlo brzo da radim nešto drugo. Ovaj, tako da zaista sam se tu interesovao ovaj, da pronalazim neke potencijale glumce učesnike, pa sam došao i do vašeg amaterskog pozorišta, ovaj, gde ima izvanrednih ovaj, likova i tako dalje, zato što sam ponovno izabrao neke, da kažemo, dakle, objekte i neke predele tu u Sremu, ali ovaj, da ćemo mi to raditi, eto, ne znam, sinoć smo se sreli, međutim, ovaj, nešto nisam rekao u vezi Vorkapića, ovaj, što imam da kažem, a nemam mnogo, imam malo da kažem. Dakle, 60, recimo možda 8. godine ili 7. godine, ja sam na Oberhausenskom festivalu i sad tu su fantastični filmovi, šta znam, i tu je jedan žiri od ozbiljnih ljudi, a tim žirima ovaj, predsedeva jedan stari dokumentarista Willard van Dijk. Ono vreme za mene starac od 70-80 godina. Ovaj, i on ovaj, pre nego što se završao festival, on kao hoće da razgovara s nekoliko autora i razgovara sa mnom i kaže, pa vi ste ovaj, iz tog severnog dela Srbije, odakle je došao moj kolega Slavko Vorkapić. A rekao, otkud ga vi znači? Pa kaže, ja sam dokumentarista iz 30. godine. Mi smo radili u jednoj grupi. Dakle, taj Willard van Dijk isto tako poznao. I on je radio te neke filmove, mislim, koje možda Vorkapić. A ja nisam znao za Vorkapić. Ja nisam u stvari znao. I onda mi on kaže, to je, kaže, jedan, kaže, iz tih krajeva, vi kažete sad, nešto, kominjete Novi Sad i ovo i ono, ja se sećam, ja sam njega... 91. ili 2. Da. U Novom Sadu kino klub je dao ime sebi Slavko Vrkapić, ali pošto u Tito vreme nije moglo da se po živoj osobi daju imena, oni su morali da promene da vrate kino klub Novi Sad. Da, ja kad sam se učlanio, on se zvao kino klub Novi Sad. E sad, razume se, taj isti Milar van Dijk je za 2 godine, posle 2-3 godine, znači 69. godine, u novembru mesecu, pozvao 8 filmskih autora iz Jugoslavije
Znači, tu je bio Žika Palović, tu je bio Makavejev, tu je bio Bora Drašković, tu sam bio ja, mene je pozvao sa svim ovim firmama da budemo gosti Muzeja moderne umetnosti u Americi, što je jedna od najvećih institucija sveta. I mi smo tada bili, ne mi, jugoslovenska, ugled jugoslovenske firme je bio takav, da se oko nas muvao Miloš Forman, a Makavejev ga je zvao i kaže, Miloš je sada, ne može da se vrati u Češku, zbog sovjetske okupacije Češka, on vas moli, ne moli, on predlaže da ga mi primimo, da je deo naše delegacije. Tako da smo mi njega držali za stolom, evo kao, tu je Makavejev, tu je naš Miloš Forman, razumijete. Znači, mi smo, da, ti filmovi su bili su u vrhu, razumijete. Mi smo, nama kaže taj Vjorovan, kaže, tu je jedan vaš, kaže, neki Ukrajinac, šta je ovo, kaže, neki Andy Warhol, sad je došao ovde, nas vodi kod Andy Warhol u nekoj fabrici siromašna, sve, kaže, evo Ugu, kaže, neki orkestar, kaže, samo da ne svira, kaže, zove se Velvet Underground, kaže, slabo pevaju, razumijete. I sad Makavej, kaže, ali Andy, ja, mi sad gledamo tvoje filmove, nisi ih montirao, moraš ih montirati, a Andy Warhol, verovatno malo pod marihuanom, kaže, ja puštam gledaoce, neka oni montiraju njihovo mozgu. Odlično ste spomenuli montažu, to je, već sam ja spomenuo, Slavko Vrkapić bio majstor montažne sekvenci. Koliko vama montaža, i neću vas više da kažem, prekidati u vašim daljim aktivnostima, vašim koliko montaža utiče na vaše filmove, s obzirom da postoje dve vrste reditelja, jedni koji već montažu rade prilikom snimanja, jedni koji postprodukciji se bave baš temeljnom montažom, više nego u vreme snimanja. Pa dobro, ono što ja znam, recimo Makavejev je baš jedan koji se bavi montažom u tom smislu da onda prosto dramaturgiju menja i ritam filma menja, a recimo Žika Pavlović je sasvim drugčiji. Pošto smo mi u toj Avalo filmu imali tako sobe tih sa montažnim stolovima, pa smo jedno kod drugog ulazili. Ja sećam, kod Žike Pavlovića, kad uđeš, on uvijek čita novine ili izađe, kaže, ja sam rekao montažerki da to spoji, ona pita kako, pa se rekao, uzmite scenariju, pa spojite scenariju. I to je na kraju samo dođe. A Makavejev je pravio nove, pravio je, kako bih rekao, različite verzije. Zavisi, mislim, sad, kod mene, što je interesantno, razumije se da je montaža uvijek najvažnija, jer montaža da kao taj završni oblik stvari, ali recimo gotovo ni jedan taj dugometražni film, a ja sam recimo sad već uradio jednu 30-ak dugometražnih filmova, nijedan mi nismo montirali duže od mjeseci po dana, što se smatra vrlo kratkom montažom, zato što nekako ja se u samom snimanju, u planu snimanja, ja se krećem nekom linijom da kao jednostavno jedna situacija da neki način inspiriše ili provocira sledeću, pa ta sledeću, tako da kad imamo materijal na stole, kada slušali, ja ću ti napisati otprilike kako to ide, pa ćemo onda unutar toga dotirati. Tako da ne mogu ja samo da kažem da sam imao neki film koji je tako montiran da mu je montaža nekako primarna, ali ima, kao što kažem, tih autora i to nije nikakav minus, to je prosto taj metod. Kao što neki slikar je tako, neki slikar to uradi u 2-3 poteza, a neki to često i ponovo svoje platno potpuno premaže jednom bojom pod crta. Mislim, to su različite metode, kao i kod pisaca. Recimo, ja sam bio dobro prijatelj sa Aleksandrom Tišmom, onim pisim. I sad, on je svaki dan, on je sedeo 2 sata i pisao 2 sata i posle 2 sata ustale. Kažem, meni je dosta mraz. Aleksandre, kako? Vi možete tu da nastavite. Pa ja kažem, ne znam ni ja. Ja jednostavno tamo gde sam stao, onda razmišljam tokom dana kako će ići dalje i tako će ići. I kako on to napiše, tako odnese, mislim, kako iskuca na mašinu, odnese izdavač. Hvala vam još jednom, Želimire, što ste bili naš gost na festivalu i hvala vam na lijepim rečima koje ste uputili tokom primanja nagrade, gde ste mladim autorima ili budućim autorima dali nekoliko sugestija, jako važnih i bitnih, pa ako biste ih samo još kratko pomenuli. Pa dobro, zato šta,
ta moja uvijek glavna sugestija je prvo da ne upadaju u jednu zamku koja je sad postala u stvari velika kočnica za mlade ljude. A to je ta zamka, moramo naći od jednog, od drugog, od trećeg fonda, pa napraviti čak i za kratak film neki veliki budžet i tako dalje. I onda tu prođe jako mnogo vremena, pa ona inspiracija u kojoj su se uhvatili te teme, ona već ili ispari, ili jednostavno više nije na dnevnom redu, tako da kažem, pa radite kratke filmove, nekako gledajte da taj film bude pun onog iznenađenja i onih emocija i onog, one želje, ali da kažemo, da nešto kažete direktno, što ste formulisali u svojoj glavi, kad ste uopšte odlučili, ja ću da radim taj film. Znači, to je jedna stvar, a druga stvar, znate da čovjek nikad ne zna, kad je reč o umetničkim delima, čovjek nikad ne zna kakva će biti sudbina, tako da ne treba se oslanjati na neku želju, ja hoću odmah da se proslavite, šta ja znam. Neke stvari dobijaju afirmaciju posle više godina. Evo, sad sam ja pomenuo neke moje nemačke filmove, kad sam ih tamo radio, oni su bili u drugom planu, ali sada, recimo, u svim njihovim antologijama i po festivalima, oni idu kao najznačajniji dokumentarni filmovi tih, mislim, 70. godine, mislim, da, hoću da kažem, znate kako, nešto ostane trajno, nešto ne, to mi nikad ne možemo da kontrolišem. Hvala vam puno, Želimire, i čestitam na nagradi koju ste dobili, Slavko Vrkapić, i na budućim nagradama koje ćete dobijati za vaš rad. Tu ne treba mnogo da se nadamo, jer ja sam napunio 80 godina. Hvala.